Niški socijalisti proslavljaju Svetog Jovana Zlatoustu, sveca koji, kako sami kažu, promoviše milosrđe i socijalnu pravdu, sve ono za što se i sami zalažu. I na ovaj dan mi podsjećamo da naša Socijalistička partija Srbije će uvek dosledno da se zalaže za ravnopravnost, za jednakost, za socijalnu pravdu i zato ovo okupljanje danas. Socijalna pravda, borba protiv siromaštva i nezaposlenosti je ono na čemu će Niški SPS u buduće raditi više. Da se borimo pre svega za nove investicije, za otvaranje novih radnih mesta i za davanje podsticaja malim privrednicima i podsticaja domaćim privrednicima za otvaranje novih radnih mesta. Uskoro će i novi izbori, podsećaju u SPS-u, a niški čelnici ove partije ubeđeni su da će im građani i u narednom periodu ukazati poverenje. U novi izborni ciklus ulaze prečišćeni i složni, kaže Mile Ilić. Mogu da kažem da smo mi konsolidovali u Nišu redove naše partije, da smo izašli iz kriza, da oni koji su grešili su verovatno priznali greške, da smo na jednom dobrom putu da ostvarimo na narednim izborima koji će biti brzo dobar rezultat i da ćemo takođe i u narednom periodu očekujemo biti sastavni deo Niške gradske vlasti. Gradski odbor SPS-a već 9 godina proslavlja Svetog Jovana Zlatousta. Jedini je odbor socijalista koji ima svoju slavu.